Ще дам порък и тая пара в самочета. Хочеш да престанеш да ми намираш? Ще ви да платите право за нещо. Хочеш ли да престанеш да ми намираш? Намирам, господин, да нямате карта. Може да се безобразно. Покажете да имам карта. Мога да покажете карта. Ти аз не обясна това обращение. Мое обращение е, че да рада свой гостя обложено и ви сте дължи да покажете обращено лицо обложено от вашу карта. Ти си обращен в лице, приватни фирм. Прочитайте на картици, това е мое обращение, що там пише на картици и тук е ваше вазнище. Това е моя вазнище, да се я купи. Господи, немате да вземам минат, не мога я да вземам минат. Немойте да ми се тако обраćate. Ja se vama puno fino obraćam. Kakvom teranju i nazivi pričate? O tome što vi sad glumite, ne prodiva šta već glumite. Ali znate vi dve godine šta se ovde razi? Mene ne zanima politika i ništa od toga. Nije politika. Gospodine, ili spremite kartu ili napustite vozu. A rekao ste šta ste imali? Nemojte ste bezobrazni, nemojte mi nervirati. Vi ću vam kaži da mi ne pretite. Ja vama ne pretim, znači ponate šta te se imam prava da zaustavim vozilo, a vama za to da li se svidali ili ne, to je vaše. Pročitajte u direkciji za javni prevoz njihov... Zakon je jači od pravilnika. Zanima me, znači, možemo da se jednom ovako do sutra, a ili napustite vozilo da li pokažete kako, koliko imate kako. Naravno, imamo, neću da im pokažem. Zbog? Zbog čega možete? Šta ćete da mi sleđujete? Molim? Da mi sleđujete? Ne, ja radim svoj posao. Ponašajte? Ne, ne radite svoj posao. Dve godine se ovde dešava neviđena pljačka. Vas to ne zanima. Mene ne zanima da s vama komuniciram. Gospodine, ne možete se ponašati u javnom prevozu tamo. Ne možete vi kao javni službenik da meni pretite. Ja vam ne pretim. Ja znam kako se ponaša. Ja se vrlo pristojno ponašam. Vi ste vrlo smešni. A vi hoćete... Ne, ne, vi ste smešni. Ne. Vi ste smešni. Vi ne znate elementarno svoje prava. Prekoračujete ovlašćenje. Čovječe, pročitajte na kartici šta vam piše. Čitajte vi zakon. Čitajte na kartici možete napisati šta hoćete. Znači, ne može tako se ponašati, stvarno ste previše bezobrazni. Znači, izvolite. Nemojte me vređati. Naravno da ću da vas vređam. Vređaš ti? Da. Pazite, dosta smo lepo pričali. Jesmo. Ja nisam raspoložen da s vama pričam. Ja nisam raspoložen da neko mene ovde... Ko vas napada? Vi me napadate ovo što... Vi ste uveli zapadi, rekli su da imate neka prava koja ne radite. Vi me remete ovde da radim, razumete? Izvolite raditi. Ne mogu kao da su ti ne pokažete kartu. Vi niste meni ispravan put, dok vi meni ne pokažete kartu. Šta znači ta reč isprava? Isprava je da nemate karticu. Ja nemam dokaz da ste vi ispravan put. Nemojte se igrati iz suda. Znači, moja dobra stvar što sam popričao s vama, rekao sam vam, pošto očigledno... Imam pravo po zakonu da se vidite. Ako da ne pročitite zakon, vi ne znate ništa. Zovite koga hoćete, naravno da imam pravo. To bih baš volao da vidim. Vi ćete meni razbiti aparat. Jesi vas to uči? Sad ću ja pozvati nekog ko će to rešiti. E, ajde, ovdje imam jedan problem, čovjek ne snima, znači, neće da pokaže karticu i tako dalje, tako dalje. Znači, da. Thank you.
Thank you.